Više nije NN lice. Posle 7 meseci glumica Danijela Štajnfeld otkrila identitet moćnika iz filmske industrije kojeg je optužila za silovanje. U Višem javnom tužilaštvu rekla je da je reč o glumcu, opozicionom političaru i lideru pokreta Demokrate Srbije Branislavu Lečiću. Na optužbe Lečić odgovara da je reč o najgnusnijoj laži koja njega diskredituje. Šta dopuna iskaza sada menja u ovom predmetu koji javnost poznaje kao Štajnfeld? O tome ovoga jutra razgovaramo sa Jugoslavom Tintorom, moj advokat koji zastupa oštećene glumice u slučaju Miroslava Aleksića, i Sejadom Spahovićem, advokatom i bivšim tužiocem. Dobro jutro i dobrodošli. Hvala vam što dolazite u Uranak. E, hoću da mi objasnite... Evo, izvolite. Aha, izvinite. Hoću da mi objasnite šta se sada radi. Dakle, ovo je vest koju smo čekali, odnosno čekali smo mesecima da se obelodani ime tog moćnika iz filmske industrije, kako je bio nazivan čovek kojeg je optužila Danijela Štajnfeld za silovanje. Imamo ime i šta sad? Sad moramo da sačekamo nadležne organe gonjenja da, kao što su saopštili vama juče iz tužilaštva, dakle samo da je identifikovala osumnjičenog, moramo sačekati zvanično saopštenje šta su njihovi dalji koraci. Svaka spekulacija na temu šta sad se radi, da li se ima dovoljno dokaza, da li će ovo i u kom pravcu ići, mislim da je preuranjeno. Ja sam i juče, kada su me zvali novinari, onako imao prilično zadrške da se određujem, pre svega u odnosu na predmet u kome ne zastupam, u odnosu na, dakle, raspoložive dokaze za koje ne znam, i bilo bi krajnje neprofesionalno s moje strane da u tom smislu ulazim dublje u priču koja je javnosti poznata u meri koliko i meni i vama, dakle, samo ono što je saopšteno. Dobro, ali me interesovalo proceduralno šta se radi sada. Možemo u načelu. Sada se čeka da tužilaštvo saopšti u fazi predkrivičnog postupka su još, dakle, da saopšte da li pokreću postupak naredbom za sprovođenje istrage, a to čine samo ako imaju dovoljno osnova sumnje i nešto što potkrepljuje te osnove sumnje. Dobro, kako se sada prikupljaju dokazi? Šta je ovde važno? Znači, na osnovu svega ovoga što znate iz medija, a ne znamo malo, šta sad treba da se radi? I šta radi tužilac? Tužilac prvo, na osnovu onoga što ima, a ja ne znam tačno šta on sve ima, on treba da napravi neku procenu o tome kojim putem treba da ide, na koje deo treba da ide, da li treba da ulazi u istragu ili može da pretkrivično sasluša, da kažem tako, osumnjičenog, ovo lice na koje ukazuje gospođa. I onda taj zanatski instrumentarij je vrlo skroman, ali je veoma važna ta procena. Čija? Tužioca. Tužioca. On mora na osnovu onog materijala koji ima da proceni šta će biti na kraju. Jer u takvim postupcima postoji jedna entropija dokaznog materijala. Znači, od momenta kad tužilac krene, tada pod dejstvom odbrane i pod dejstvom, da kažem, suda, snaga tužilaca slabi. I on mora da bude mnogo jak u startu da bi izdržao taj postupak do kraja i da bi dobio spor. Prema tome, ja savjetujem da se ne zaleće, nego da predkrivično sasluša, možda čak i kao građanina, ako je to, može da ga sasluša i kao sumnjičenog, ali da se ne zaleće previše ovde, jer mislim da je, i dalje mislim da je klizavo i da nije to tako čvrsta situacija. Ja znam da se to vama ne sviđa. Da, vi sad kažete i dalje, zato što smo mi vodili razgovor pre jedno mesec dana na ovu temu i uopšte na temu toga da li je dovoljno da neko ima snimak telefonskog razgovora i razne stvari sam vas ja tada pitala i nekako mi se čini da je naša logika, ljudi koji smo građani i koji samo čitamo medije, potpuno različita od pravne strukture, od toga šta zahteva zakon.
I sad recite mi, pitaću vas ponovo, da li snimak koji smo juče imali prilike da vidimo u medijima i čujemo, da budemo precizni, to mediji navode da je snimak razgovora Štajnfeldove i Lečića, gde ona u stvari njega tajno snima, koliko sam ja razumela, da li je to dovoljno kao početak ili bilo koja vrsta dokaza na sudu? Ja sam vam i prošli put rekao, mislim da za sud to nije dokaz, ali za tužioca može da bude. Znači, to je za tužioca važno da se oslobodi, da krene u postupak protiv tog lica. Da stekne poverenje? Nema šta da steče poverenje, nego on vidi da nešto ima i može da krene s tim. Ali ne može da računa da će sud to da prihvati kao dokaz na osnovu kog će da osudi čoveka. Jeste vi čuli taj razgovor? Jesam. I? Pa, da vam analiziram taj razgovor. Hoću da mi analizirate razgovor. Evo, ako hoćete da analiziram. Prvo, razgovor je sniman neovlašćeno. Drugo, razgovor je provociran. Kao što, hoću da mi i to sad objasnite malo podrobnije. Pa, navlači ga. Devojka ga navlači, priča, znači tendenciozno priča o stvari, navlači ga da on prizna neke stvari da bi moga to da koristi, da mu se osveti. Pa dobro, i priznao je, jel? Molim, po meni nije priznao. Nije, jel? Pa nije. Kako nije? Pa evo nije, zato što je silovanje akt nasilja seksualnog. A vi u tom razgovoru nemate da on kaže da je primjenjivo silu. Pa dobro, ali imate nju koja kaže, rekla sam ne. Ali ona to kaže inače. Kako to mislite inače? Ona inače kaže da je rekla ne. To što ona kaže sudu da je rekla ne, to je mnogo važnije nego što kaže Lečić u telefonskom razgovoru da je rekla ne. Znači, ne može taj dokaz koji je snimljen je slabiji dokaz od njenog iskaza kod tužioca. Njen iskaz kod tužioca je direktan dokaz o krivici. Razumem šta hoćete da kažete. To je jači dokaz. Mnogo, od ovog razgovora. Dobro, ali važan je, dakle, pored toga što je u tom razgovoru važno bilo za javnost i jasno mi je da se krenulo u medijsku podršku celom ovom slučaju i da je zato pušten juče prvo tokom dana razgovor, odnosno taj snimak. Onda smo juče, sinoć, imali i ceo, odnosno deo intervjua koji je dala za Insajdera, ceo će izaći za vikend, gde ona izgovara ime i prezime osobe za koju tvrdi da je silovala. Dakle, tokom dana smo imali iz tužilaštva informaciju da je reč o BL. Sinoć imamo puno ime i prezime. Tako je. Hoću da samo kažemo ovo. Dakle, da li je važno utvrditi identitet iz ovog razgovora osobe koju ona optužuje ili je važno čuti šta je urađeno, šta se desilo između njih dvoje? Pre svega, važno je sve. Ali po meni, ovaj telefonski razgovor je slab dokaz. Slab je dokaz. Zato što je neovlašćeno snimanje, krivično delo, to je jedan u osnovi duboko nemoralan dokaz, iako je uperen protiv nemoralnog postupka. Razumete? Da ne ispadne da ja podržavam silovatelje ili... Razumem, ja vas... Ali moramo da vodim računom o dokazima. Mi nismo novinari da dižemo hajku na nekoga. Mi moramo da vodim računa o dokazima i o procesu. Jer je pravo pruža neku zaštitu i okrivu. Dobro, a da je u tom razgovoru, da je jasno rečeno... Sadržina razgovora je sporedna, molim vas. Dopušta analizu sadržina razgovora. A da li se sadržina uopšte analizira ili se pred sudom neovlašćeno snimanje potpuno odbacuje? Da vam kažem, to sud odlučuje. A znači ipak može da odluči da uzme u obzir? A naravno da može, pa sud može sve. Sud može i da prihvati taj dokaz. Možda ja nisam u pravu. Pa dobro. Možda ja nisam u pravu, ja to dozvoljavam. Ja vam samo kažem, to je razgovor koji je snimljen nakon nekoliko godina kako tu stoji. Pre svega da razumete, mnogo je važnije što oštećena kaže taj i taj čovek me je silovo. To je direktan dokaz. To je dokaz na osnovu koga ovaj može da bude osuđen. Ali taj telefonski razgovor, po mom mišljenju, je mnogo slabiji dokaz na granici dopuštenog, a glavni argument protiv tog snimanja je što je neovlašćeno tonsko snimanje i prisluškivanje krivičnog dela. Znači, materijalno pravo ne dopušta takve stvari. Znači, Branislav Lečić bi mogao nju sada da tuži za neovlašćeno snimanje? Pa ne bi mogao, jer to je zastarelo. A zastarelo? To je zastarelo. Da li
se slažete sa svim ovim što je rekao gospodin Spahović? U dobrom delu se slažem, ne sa svim. To je i dobro jer razlikujemo se i mi advokati i u stavovima i u svemu, ali u dobrom delu slažem se da će sud pre svega da sagledava taj dokaz snimak. Prvo, da li može da se izvede kao dokaz, da li je pribavljen na zakonom dopušten način. I drugo, te kako odluči da... Što znači zakonom dopušten način? To znači da je ona njega trebalo da pita, izvini, ali mogu da snimim sad ovo o čemu ćemo ti ja pričati? Vi imate da je tajni nadzor komunikacija dopušten samo MUP-u i BIA. I oni, tačno se zna procedura po kojoj se oni, na osnovu naredbe suda, dakle, mogu da ozvuče neko lice, bilo kao prikrivenog islednika, ili da, dakle, pokriju komunikacije nečije i da na osnovu toga pribave materijal koji je u potpunosti u skladu sa zakonom, pod uslovom da su ispoštovali sve korake koje zakon propisuje. To je teren službeni, ajde tako da nazovemo, i tu tačno može da se utvrdi kada su i na koji način ti transkripti ili ti tonski zapisi pribavljeni, oni su zakon i dokaz, tačka. Na drugoj strani, drugi ovi snimci se uvek sagledavaju u svakoj konkretnoj situaciji na koji način su pribavljeni i pod kojim okolnostima. Krivično delo neovlašćenog snimanja čini neko ko snima tuđi razgovor, dakle, razgovor između vas i kolege Spahovića, a da vi to ne znate. Dakle, ne može Jugoslav Tintor da snima razgovor između vas dvoje, da vi to ne znate i da to sutra koristimo kao dokaz, jer prosto to može samo MUP i BIA po zakonu. Ali, ono gde je teren otvoren, a to je da li mogu da snimam, kao prvo, svoj razgovor s nekim, i da li je neovlašćeno snimanje ako ja snimam svoj razgovor s vama, pa da li je? A da vam to ne kaže. Da li je? Ja mislim, dakle, opet, stavovi su različiti, ja mislim da imam pravo da snimam svoj razgovor sa vama, čak i u situaciji ako vam to ne kaže, da to nije prima facie nezakoni dokaz, automatski, ali da će sud celu tu situaciju ceniti. Ovo što je kolega Spahović rekao. Ceniće da li je cilj mog razgovora s vama, da vas ja onako žargonski navučem da vi nešto kažete što bi moglo da se koristi u postupku. Generalno, zakonik o krivičnom postupku i kod prikrivenog islednika izričito zabranjuje provociranje na krivično delo. To negde i sud sagledava, izričito zabranjuje da nekog provocirate kao potencijalnog osumnjičenog da prizna krivicu. Jer znate zašto? Zato što postoje određena prava okrivljenog, da okrivljeni, postoji zaštita od samoinkriminacije, da niko ne može navući ili naterati okrivljenog da nešto prizna na svoju štetu. Tužilaštvo i policija moraju da imaju dokaze mimo toga i ne mogu da se oslanjaju na priznanje okrivljenog, pa negde u sudskoj praksi se sa vrlo određenim podozrenjem gleda i na dokaze te vrste koji su, da kažemo, izdejstvovani na određeni način. Je li ovde bilo nekog navlačenja, kao što kaže vaš kolega? Jeste čuli taj razgovor? Nisam ga potpuno analizirao. Pre svega sam gledao sa formalnog aspekta, znači moje mišljenje je s formalnog aspekta da snimak, ako ja snimam razgovor s vama, mogu da dostavim da se koristi sigurno u tužilačkoj istrazi, u prilog osnova sumnje, odnosno osnovanosti sumnje. Šta će i kako sud na glavnom pretresu o tome odlučiti, to će se videti. Evropski sud za zaštitu ljudskih prava ima čak da u predmetu jednom Jalov protiv Nemačke kaže da li su okolnosti pod kojima su dokazi pribavljeni bacili sumnju na njihovu pouzdanost i tačnost. I to je standard koji sledi i Evropski sud, nezavisno od toga, razumete me, šta tačno, eksplicitno piše u okviru. Ali evo šta pišu mediji. Dakle, Lečić je navodno znao da je pitanje dana kada će njegovo ime biti obelodanjeno, jer su ga zvali neki novinari iz inostranstva i tada je, barem kako pišu mediji, sve objasnio i najbližim saradnicima i rekao da je spreman da ide i na poligraf. Lečić je rekao da na temu tim svojim saradnicima, na temu tog spornog snimka, rekao je da je, ajde da ne pogrešim, da je reč o probi za jedan komad i da je on tu u stvari glumio da uopšte nije razgovarao sa njom. Što mene gledate? Pa pitam vas šta mislite. Jel mogu pre toga da kažem dve rečenice u vezi sa ovo što je rekao kolega? Možete, naravno. Uz prihvatanje toga kao jednog stava koji je argumentovan,
i uz uvažavanje, samo da dopunim jednu stvar. Mislim da bi to moglo i gledaocima da to razumeju. Prisluškivanje je uvedeno u naš zakon o krivičnom postupku 2003. godine. 2002. godine u martu. Nikad pre toga prisluškivanje nije bilo dozvoljeno u krivičnom postupku u staroj Jugoslaviji i Srbiji. U jednom predmetu koji se događao, koji je suđen, čini mi se, u Šapcu i o kome je Vuk Drašković napisao knjigu Sudija, sud je sudio za politički kriminal na osnovu prisluškivanog razgovora koji je jedan od učesnika snimao, koji je sarađivao sa službom, snimao je taj razgovor. Sudija je, da bi odlučio o tome, pozvao Svetozara Stojanovića, profesora Filozofskog fakulteta, koji je bio savjetnik Dobrice Ćosića posle, on je profesor etike, i saslušao ga na okolnost da li je moralno prisluškivati. I ovaj profesor Stojanović je rekao da je to jedna izuzetno nemoralna stvar. I tako je i nastao taj slučaj sudija koji je oslobodio tog čoveka i tako. Prema tome, mi moramo da se složimo da je kulturni model postojeći takav, da je prisluškivanje nemoralno, ukoliko nije po nalogu suda. I to je i Ustav tako regulisao. Nema prisluškivanja relevantnog bez naloga suda. Imate taj argument. Imate argument da je prisluškivanje, neovlašćeno prisluškivanje, krivično delo. To su važni argumenti. Ovo što je rekao kolega, meni je taj stav poznat. Sad ću da vam kažem odakle to dolazi. U jesen 2009. donet je jedan deo zakona o krivičnom postupku koji je predviđao kao mogućnost da se koriste i razgovori bez naloga suda ako je neko od prisluškivanih s time saglasan. To je bio član 132a koji je važio 3-4 godine i pošto je bio napadan na Ustavnom sudu, Ustavni sud nikad nije odlučio da je to neustavno, ali je napušten donošenjem novog ZKP-a, tog propisa više nema. Dobro, ali se advokati pozivaju očigledno u nekim slučajima i dalje na to. Ja se s time slažem. Ali pozivao bi se i ja da mi to za nešto treba. Znam, ali zar nije... Opet ću ja da se vratim na ona moja pitanja od prošli put. Ali zar nije dokaz da vam neko nešto kaže u razgovoru? Vi i ja pričamo i vi meni kažete, ja vas snimam neovlašćeno, gde vi meni priznate da ste uradili neko krivično delo. Da. I ne može, šta? Ne može niko da vas... Po meni to nije dokaz. Vi mene snimate, šta pričam sa vama i ja priznam neko da sam izvršio neko delo. Da. Rekao sam vam, to može da bude indicija za tužioca, za policiju, po meni, na osnovu tog razgovora, ja mislim... Treba da se radi istraga, razumem. Sud neće nikog da osudi na osnovu takvog dokaza, po meni. Pa znam, ali ako neko... Dobro, ovde... Gledajte, samo da razumete ovu stvar. Ajde. Ako ja vama nešto kažem, da sam izvršio neko krivično delo, a to nije registrovano na snimku, pa vi to možete isto da kažete. On mi je rekao da je on to uradio. To je dokaz rekla kazala, koji ima slabiju snagu dokaznu u našem pravnom sistemu se to prihvata, to u anglosaksonskom pravu tanko, ali šta će vama snimak kad vi možete da kažete šta sam vam ja rekao? Pa dobro, ali ovde je očigledno potrebna podrška javnosti. Dakle, ova glumica... E pa, ja sam protiv podrške javnosti. Zašto? Ja sam protiv podrške javnosti, zato što sud mora da sudi na osnovu zakona, ustava i na osnovu svoje sudijske profesije, a ne pod uticajem javnosti. Znam, ali znate da je teško ženama da izađu u javnosti, da kažu... Ne, ne, to je drugo. Podrška javnosti za izlazak žene da se žali da je silovana, to podržavam. Ali vi mene ovde niste pozvali kao stručnjaka za medije. Znači, ja da sam sudija, ne bi nikad uvažavao mišljenje javnog mnjenja. Jer to je pritisak na sud. Sudija ima zakon, zato uvek sudi neko treći. Zato nije sudija brat od oštećene, niti otac. Dobro. Šta ovo, malo pre što sam vas pitala, dakle, Lečić je na kraju u tom navodnom razgovoru sa svojim prijateljima rekao, pa ići ću i na poligraf. Meni nije problem, ja to telo nisam uradio, ja nisam kriv. Ja kad bi ga branio, ne bi išao na poligraf. Zašto? Pa zato što ja poligraf ne priznajem i smatram da to nije dokazno. I poligraf je isto što i ovaj telefonski razgovor. To može da bude za policajca neka indicija. Ali to je 800 puta rečeno da poligraf nije dokaz.
I to je sad nešto moderno, poligraf, je li išao na poligraf ili nije, prave se spiskovi, ko sve nije išao na poligraf. Znači, meni niko ne bi išao na poligraf. Eto. A da li... Izvinite, još imam rečenicu. Kogod, kad god policija traži, to treba ljudi da znaju, kad god policija traži da se ide na poligraf, znači da nemaju dokaz. Znači, kad god policija kaže, hoćete na poligraf, znači nemaju dokaz. Jer da imaju dokaz, što bi vodili na poligraf. Dobro. Da li sada, posle cele ove priče, mi u stvari treba da, i da li u slučaju, s obzirom da vi branite i Milenu, i Ivu, i Linčić, i još neke devojke koje su optužile Miroslava Aleksića za seksualno zlostavljanje i za silovanje, da li kada sve ovo čujete i da li ovo sve što sam ja sada pročitala o čemu pišu mediji, da li je ovde u stvari taj poligraf sporni o kome smo malo pre pričali, način da optuženi dokaže da nije mislio da je reč o bilo kakvoj prinudnoj radnji, odnosno o teranju na odnos. Da li je moguće da je bilo intimnog odnosa, ali da to Branislav Lečić ne vidi kao silovanje? Jer će se i to veštačiti? Pazite ovako. Ajmo prvo od poligrafa ste krenuli. Znači, ovde se slažem sa kolegom Spakovićem. Poligraf se koristi u predkrivičnom postupku od strane policije kada preduzimaju radnje u situaciji kada nemaju nikakvih dokaza. I onda oni svoje... Nikakvih ili nedovoljnih? Pa kad imaju i nikakvih. Jer oni imaju određene resurse, imaju određeni broj osumnjičenih. Kako da sada sve te resurse koriste za sve te osumnjičene? Oni kroz poligraf sužavaju krug osumnjičenih i u odnosu na njih fokusiraju svoje operativne radnje i radnje ka pribavljanju dokaza. I to je policijski rad. I tu je domašaj poligrafa u krivičnom postupku počinje i završava. Tako da poligraf nije test istine. I poligraf ne može biti dokaz negativne činjenice kao apsolutan dokaz da je neko nevin. I sam zakonik o krivičnom postupku ne predviđa poligraf, jer onda ne bi bilo dokaznog postupka. Neko bi otišao na poligraf, prošao poligraf i vi bi imali kraj. Ne treba sudski postupak, prošao je poligraf. Znači, šta je suština? Vi u svakom slučaju, evo, pomenuli ste ovaj slučaj da ja zastupam žrtve, dakle, sagledavaju se svaki dokaz zasebno, svi dokazi u međusobnoj vezi. Mi smo imali zasebno iskaz svake od 9 žrtava. Zatim ste imali 7 dodatnih svedoka tužilaštva koji svedoče na neke okolnosti, to su takozvani posredni svedoci, jer nije bilo očevidaca. Pa ste imali 7 svedoka odbrane predloženih koji takođe svedoče na neke druge okolnosti kao posredni svedoci. Sve se to sagledava kao jedan dokazni mozaik i to u meri u kojoj sud bude uveren, izvan razumne sumnje, da iz tih dokaza proizilaze određene činjenice, bit će moguće doneti odluku o krivici. Ono što je novo u postupku u kome zastupam jeste da je na sve to, na sav taj mozaik iskaza koji se uklapaju u bitnim elementima, što je vrlo važno za verodostojnost iskaza. U slučaju Aleksića, dobro. Tako je, vi imate i veštačenje od strane komisije neuropsihijatra i psihologa koji sa ekspertskog stanovišta potvrđuju verodostojnost onoga što žrtve tvrde. To je moguće obaviti, znači sagledava se da li je određena osoba, dakle, prema svojoj strukturi ličnosti, prema stanju u momentu ispitivanja, dakle, daje neke tragove... Dakle, utvrđeno je juče da žrtve govore istinu. Ja to tako možemo da kažem. Tako je, ali i to nije kraj dokaznog postupka. Samo jedan snažan dokaz koji govori u prilog istinitosti onoga što žrtve tvrde. Nije ni tu kraj dokaznog postupka. Dobro, okej, razumem. Biće pred sudom. Ali ono što je užasno važno bilo jeste da ne govore samo žrtve o tome, nego da i neki, dakle, neuropsijatri, psiholozi kažu mi ne nalazimo indikatore koji govore u pravcu, znači naknadnih sećanja, konfabulacija, sklonosti ka laganju, mitomaniji. Znači, to je vrlo važno da vas neko analizira, vaš psihički sklop, vašu ličnost i da analizom, dakle, posledica, oni čak nalaze tragove nečega što je žrtva doživela u njenom psihičkom funkcionisanju, što je vrlo važno. To je, kad neko kaže nema materijalnih dokaza, znači veštačenje je vrlo ozbiljna stvar. Kad veštačenje potkrepi iskaz, to je jaka optužba protiv njega. Ali čini mi se da se za ovih nekoliko meseci od kad je Danijela Štajnfeld prvi put izašla u javnost i rekla da je silovao neko iz filmske industrije, da je dosta toga
ona devojka da je radila na celom slučaju i da je juče u tom intervju koji je izašao na Insider, ona i rekla da postoji mogućnost da se, ajde sad, ne zove se to i ne izgovara ona to kao veštačenje, ali da se utvrdi i da je ona imala taj posttraumatski sindrom gde se vidi da je žrtva preživela neku vrstu nasilja. Dakle, hoćete da mi kažete da se i u Srbiji to može utvrditi i dokazati? To se utvrđuje u okviru postupka. I ovde isto. Vi imate njen iskaz. Užasno je važan njen iskaz. U iskazu mora da opisuje do sitnih detalja sve ono što prethodi, znači onda prethodi celoj toj situaciji, samu situaciju do sitnih detalja i period posle. Zato su iskazi trajali po 5 sati, zato su iskazi na 15 kucanih strana. Razumete me? Ne možete samo da dođete i sada da ja vas, odnosno da vi mene optužite za neko seksualno zlostavljanje, samo kažete Jugoslav Tintor me seksualno zlostavlja, tačka. To nema nikakav kvalitet. Ali kada idete u detalje i ispričate sve aspekte svog proživljavanja, kako samog čina zlostavljanja, tako i perioda posle, onda se taj vaš iskaz sagledava u svetlu, dakle, analize vašeg psihičkog stanja, vaših crta ličnosti i od strane eksperta, to može da bude sagledano, opet kažem, ne kao prvi i zadnji dokaz istinitosti, već kao nešto što čvrsto i snažno potkrepljuje ono što vi tvrdite. Da li je ovde važno kome verujete u ovom slučaju? Dakle, evo, vi ste advokat i kada bi trebalo da sudimo na osnovu pisanja medija, što znam da ćete reći da nikada ne radite, ali verujem da razgovarate o tome, pa kako ti deluje? Kome veruješ? To svi razgovaraju. Znači, ja sam uveren da je ovaj snimak koji se pojavio juče u javnosti pre svega bio u funkciji, dakle, inicijalne podrške kredibilitetu tvrdnje da je tog seksualnog zlostavljanja bilo. I mislim da je to njegova inicijalna svrha i da je, ajde da kažemo, taj neki cilj na određeni način ostvaren. U kojoj meri će taj iskaz, i tu se slažem s kolegom Spakovićem, taj iskaz u sudskom postupku biti sagledan, cenjen i uticati na tok i ishod postupka, to će da kaže sud. Ali ono što je bitno, njen iskaz ima snagu. Ono što ona kaže tužiocu, sitni detalji, opis događaja, šta je prethodilo, šta je usledilo, to je ono što je supstrat. To je ono što je činjenični supstrat koji onda vi sagledavate u svetlu drugih dokaza. Dobro, i znači ovde ćemo imati njen iskaz protiv njegovog iskaza, je li tako? Da, ali imate i druge stvari. Predlagaće se određeni posredni svedoci. Imaćete veštačenje gotovo izvesno ako tužilaštvo, pod uslovom da tužilaštvo krene u taj postupak. To je već odluka tužioca da li je on uveren u meri da taj postupak pokrene i vodi. Ako me sad pitate opet za medije, da li mediji tu ostvaruju određenu ulogu, znači sigurno da ostvaruju, sigurno da neki ambijent u javnosti u smislu sagledavanja šta se dogodilo, tužilac je isto živ čovek. I oni nisu pod nekim staklenim zvonom da ne osjećaju, ajde da kažemo, u kom pravcu opšte javno mnjenje ide. Dakle, da li može... Hoću to da mi kažete, evo, za kraj ovog razgovora. Dakle, da li može neko da doživi odnos kao silovanje, u ovom slučaju žrtva, a počinilac tog dela da taj odnos uopšte ne vidi kao problematičan? To mora pitati nekog drugog. Ja to, meni je to... Jeste imali to kroz svoju karijeru kao iskustvo? Da vam kažem, to je više stvar, o tome smo govorili prošli put, to je više stvar jednog nasilničkog kulturnog modela koji kod nas postoji. Znate, kod nas se prosto dopušta, naročito muškarcima, da budu sileđije. To je čak i pozitivno. Jeste. Žene se stavljaju... Nije dovoljno muškarac ako nije sileđija, jel da? Tako je, tako je. Tako da je to više jedan kulturni model, da muškarac ima pravo na silu da radi sa ženom šta god hoće, a žena mora da čuje. Jer vidite, ova mala kaže, oštećena, ona kaže, nisam znala šta bi bilo da sam prijavila. Ključni problem je ovde što žrtve nasilja nemaju pribežište, one nema kome se poveri. Zašto? Pa zato što je zbog tog kulturnog modela. Zbog toga što će neko da je saslušava, da je maltretira, da je pita šta ćeš ti tamo s njim, što si bila ovamo, što si bila ovamo. Taj odnos prema ženama kod nas je nenormalno. Ali ona juče i kaže upravo to. Ja sam i pustila ovaj snimak da vi vidite koja je psihologija nasilnika u Srbiji. To se iz snimka i vidi. Šta se vidi?
to koja je psihologija, neću da kažem nasilnika, ali predatora. To kako on razgovara sa njom, to je odvratno. Bez obzira što sam protiv toga da to bude dokaz u postupku, ali ako pričamo ovako kao izvan važenja prava, to je jedan odvratan razgovor. Eto, to mogu da kažem. Da, nemam potpitanje na to. Nisam očekivala uopšte da ćete to reći s obzirom da vi uvek birate reči kada je, Ja sam rekao da to nije dokaz. Dobro. Ali ta priča mi se gadi. Da li vi mislite da će tužilac moći da pokrene ceo ovaj proces? Mislim da da. Ne da će moći, nego neću da se mešam čovjeku u posao, ali mislim, izgleda mi da on ima štofa da pokrene. Šta će bude na kraju? To sam vam rekao. Tužilac mora da bude mnogo jak u početku. Jer kad počne da deluje odbrana, isto je važno kako je... Dobro, ali kako će posle 9 godina dokazati silovanje? Ko? Tužilac? Pa da. Pa ima iskaz oštećen. Pa ali rekli ste da to nije dovoljno. Nisam to rekao. Kad sam to rekao? Rekli ste da je to jače nego, mnogo jače nego poligraf, ali da će to morati da se dokazuje. Nema šta se dokazuje. Ona će da kaže da je on nju silovao i da objasni kako. To je rekao Tintor pre 2 minuta. Razumete? Odbrana će da preispituje to, da je unakrsno ispituje, da traži veštačenje, da traži ovo i da pokuša da minimizira tu štetu. Pa znam, ali šta hoćete da mi kažete sada? Da će u stvari dokaz biti samo izjava? Hoću da vam kažem da je izjava oštećene, po mom mišljenju, dovoljan dokaz, ako je ubedljiv i ako ne daje razumnu sumnju u neku alternativu, u nešto drugo. A da, telefonski razgovor nije dokaz. Dobro, sam jasan. To je ono, opet se vraćamo stalno na ovaj početak. Ja kažem, ja o tome koja je snaga iskaza i kredibilnog iskaza u sudskom postupku, ja mislim da ne treba raspravljati. Kolega Spahović je rekao, profesori prava su rekli, znači, kad kažete samo, nije to samo, sagledavaju se i drugi dokazi, kroz druge dokaze se taj dokaz sagledava i ono što je strašno važno jeste na koji način neko, šta je sadržina tog dokaza, to je užasno važno. Nije to samo iskaz, razumete me? Mi smo imali ovde, kad kažete, da li može posle 9 godina se dokaže, a jer može posle 6? A jer može posle 3? Ma nema. Ma može posle 3 dana? Ma zakonik o krivičnom postupku ne predviđa vremenski rok posle koga je moguće pokrenuti i voditi sudski postupak. Jedini rok je rok zastarelosti krivičnog gonjenja. A sve drugo jeste samo određeni faktor koji na određeni način otežava vođenje postupka. Protek vremena od izvršenja dela sigurno da otežava postupak, jer i sećanja, dakle, u odnosu na određene detalje blede s vremenom, kako kod žrtve, tako i kod svedoka i tako dalje i tako dalje. Ali pogrešno je, znači, lažno je plasirana teza u javnosti, kao, na primjer, u slučaju u kome ja zastupam, da 9 iskaza žrtava koji se, dakle, gađaju u pogledu modus operandija, razumete me, su samo iskazi žrtava. Pa onda 7 svedoka, samo, eto, neki svedoci rekli i na kraju veštačenje, pa još se neko da izađe i da kaže, ma samo veštačenje neuropsijatra i psihologa. Ne, ovde se licitiralo i licitira se sad u medijima. Ako izađe juče, čitam, ako izađe još jedna žrtva i prijavi Lečića... Nema te licitacije. Ne postoji broj koji je dovoljan za sud. Dovoljan je jedan, je li tako? Ne sudi po brojevima. Sud sudi na osnovu činjenica koje iz dokaza proizilaze, a u koje je uveren izvan razumne sume. Hvala vam mnogo, da. Hvala vam mnogo. Jeste hteli nešto da dodate? Da, hvala vam mnogo na gostovanju i što ste... A vidite, naučila sam već posle onog prvog gostovanja, sad drugi put ste kod mene i već dosta toga mi je jasnije kada je reč o pravdi. Vama je jasno, nego vi navijate za... Vi hoćete da proturite svoju, inače vama je sve jasno. Ja znam da je vama jasno, da to vidim. Ali vi gurate jednu stvar kao tužilac u postupu. Hvala vam mnogo na gostovanju.